Već 5 godina za redom Srednja tehnička škola Nikola Tesla u Šidu organizuje manifestaciju u susred Đurđevdanu. Ovaj događaj je prepoznatljiv svima po nadlačenju konopca. I ove godine je bilo tako. Takmičila se muška ekipa učenika, ženska, učenici sa profesorima i članovi Crvenog krsta sa učenicima. Bio je to zaista jedan višeboj u kojem su prvo mesto u ženskoj ekipi osvojile učenice 4. i 3. odeljenja, a u muškoj ekipi titulu pobednika i prvog mesta osvojili su učenici 2. i 4. Za školu znači nam mnogo, zato što smo tu, smo već 3 godine, pa će ostati tu nešto nam neka uspomena i tako. Da li vam znači ova pobeda? Da, veoma. Je bila teška konkurencija i jaka? Ju, pa nije, gde će to biti jako za nas? Pa mi smo najjači. Ove godine bilo je i novina. Pored takmičenja u nadlačenju konopca, bilo je i takmičenje u fudbalu i košarci. Ekipe su bile šarenolike i iz jednog, iz trećeg, iz drugog razda, kako su se skupili. Pripreme baš nisu bile tako onako precizne i dobre, zato što smo imali raspust, pa je sve bilo na brzinu, ali ja mislim da smo uspeli. Deca su, razvijamo sportski duh, tradicija se drži, osmeh na lice i idemo dalje. A koliko je ova manifestacija značajna za učenike i uopšteno za školu, rekao nam je direktor. Zaista je ovo lepa manifestacija i srećni smo što uspevamo da održimo i svake godine čini se da je sve bolje i bolje. Znači mnogo, znači neko druženje između učenika, druženje sa profesorima, vidite da su nam tu i prijatelji Crvenog krsta i vi nas pratite stalno. Škola je sama po sebi možda nije uvijek zanimljiva, ali ovo su oni trenuci kada je lepši deo učenja, odnosno vaspitanja škole. Tako da, lepo je da se druže, da uživaju, opuste. Ovo je pravi primjer da škola ne mora uvek biti sinonim za učenje i dosadu. Uz malo mašte, truda i vedrog duha, može da bude ustanova razbi brige, lepih dešavanja i manifestacija koje će ostati zauvek u školi.